Pozdrav, dragi roditelji. Evo jednog snimka sa temom kako izgraditi jedan lep i topao odnos sa svojom decom. Prvo, da biste uopšte mogli da imate i ostvarite, znači, jedan odnos koji, kakav želite sa svojim detetom, potrebno je da dobar roditelj radi prvo na sebi. Znači, potrebno je da podigne vrlo visoko svoju svest, da upozna sebe, da shvati ko je on, da shvati svoje mogućnosti, svoje osobine, da upozna jednostavno sebe kao, kakav je kao ličnost, samim tim će tek onda moći da upozna svoje dete. Prvo, poštujte prirodu svog deteta. Znači, morate shvatiti jednu osnovnu stvar, a to je da je vaše dete jedna potpuno različita priroda od vas. Znači, to je jedna ličnost za sebe, jedna individua za sebe. Treba da znate da vaše dete ima svoje neke specifične samo njemu osobine, da on ima različite interesovanje od vas, različite želje, različite poglede na neke situacije, da voli različite ljude, da ima različite talente od vas. Najčešća greška koju prave skoro svi roditelji jeste ta što oni pokušavaju svoje dete da prilagode sebi, to jest u detetu žele da vide sebe. Znači, oni pokušavaju da po svaku cenu sve dečije osobine različite od njihovih osobina uguše i da jednostavno i od deteta, znači, žele da naprave jednu ličnost, jednu bukvalno kopiju sebe. To je nemoguće uraditi i to dovodi do jednog velikog problema i stvara, znači, jednog i nesrećnog roditelja, a i nesrećno dete. Zato po svaku cenu se potrudite, znači, da poštujete prirodu svog deteta, da upoznate svoje dete, znači, baš onako kako ono zaista jeste i da mu pomognete da razvije svoje osobine, znači, pozitivne svoje osobine koje ima, da bi jednog dana, naravno, moglo da iskoristi sve svoje talente i svu onu nadarenost koju je donelo na svet rođenjem. Sve što želite da vaše dete radi, sve što želite da pokaže, sve ono što mislite da treba da u najboljem svetlu prikaže u svakoj situaciji, vi to potrudite se kod deteta, znači, da razvijete, trudite se stalno, konstantno i tako što ćete hvaliti sve pozitivne i dobre postupke vašeg deteta. Nemojte nikad koristiti negaciju. Znači, vaše očekivanja od vašeg deteta treba da budu pozitivna. Sve ono što želite da se ispuni, vi to govorite detetu. Znači, pričajući mu tako da, recimo, kad dete krene u školu, a vi umesto da mu kažete hodaj pažljivo, budi dobar na času, pažljivo slušaj učiteljicu, radi sve što je zadato, razmišljaj dok radiš zadatke i tako dalje. Roditelji najčešće koriste negaciju pa kažu detetu nemoj trčati, nemoj pričati na času, nemoj da udaraš drugu decu, nemoj nekoga da vređaš i tako dalje. Znači, koriste tu negaciju i samim tim doprinose da dete upravo to što oni ne bi želeli da uradi, da ono upravo to uradi. Prema tome, izbegavajte negaciju, nemojte je koristiti. Jednostavno, govorite svom detetu, znači, da radi ono što vi upravo želite da radi. Ako ipak dođe do nekad, do neke situacije koju mi vi možda niste želeli, do neke situacije koja nije baš primerena, vi, naravno, popričajte sa svojim detetom o tome, popričajte, pokažite detetu da ste mu zaista pravi prijatelj. Poverenje između roditelja i dece je vrlo važno. Vi to poverenje morate steći. Jednostavno, dete mora da ima poverenja u vas. Kako ćete vi poverenje izgraditi? Tako što ćete se ponašati prema svom detetu kao pravi prijatelj. Vi svaki problem koje dete ima, koji, naravno, za vas i nije neki problem, pokušajte zajedno sa detetom da rešite, sedite, znači, popričajte sa njim o tome, pokušajte da ga utešite, pokušajte da ga razumete, setite se kad ste vi bili deca, šta je sve to vas teralo da napravite ponekad neki problem, šta vas je to kad ste bili mali nerviralo,
Ko je to u vama izazivao neki bes? Kako ste se osjećali ako vaši roditelji nisu želeli sa vama o tome da razgovaraju, niti da vam pomognu da to rešite? Znači, nemojte praviti iste greške koje su možda pravili sa vama vaši roditelji. Zatim, nikada nemojte kriviti nikoga ni za svoj lični neuspeh, niti za neuspeh vašeg deteta. Znači, ako dete nešto ne uradi od onoga što je obećalo ili ono što ste se vi zajednički dogovorili ili, ili nešto što ste vi možda očekivali, vi sa njim popričajte, razmotrite sve aspekte, znači zašto je do toga došlo, zašto su možda neki rezultati izostali. Ali nijednog trenutka nemojte ni vi sami, a nemojte ni dete svoje navoditi da razmišlja i da krivi nekog drugog. Da krivi neku drugu možda decu, da krivi okolinu, da krivi društvo u kome se nalazi i tako dalje. Jednostavno, pričajte o svemu sa svojom decom i ubedite ih, znači ispričajte, objasnite im da za svaku situaciju koja im se dogodi su odgovorni sami. Jedino su oni odgovorni. Znači, roditelj svaki treba da bude najbolji uzor i primer svom detetu. Ne zaboravite da ste vi svojoj deci najbolji primer, najbolji način vaspitavanja dece ste vi sami, znači, odnosno vaš primer ponašanja. Deca vas mnogo više gledaju, prate, posmatraju nego što slušaju. Znači, tako da svaki svojim postupkom, svaki svojim gestom, svim onim što uradite, vi vašoj deci dajete primer, naravno, ili pozitivan ili negativan. Zato se potrudite da uvek taj primer bude pozitivan. Sledeće što je vrlo važno da biste imali dobar odnos sa svojim detetom jeste da često postavite pitanje detetu svom, na primer, kakav ste mu roditelj. Možda nešto postoji kod vaše, u vašem ponašanju što nikako vaše dete ne može da razume, što ne može da prihvati, pa popričajte o tome. Ako vam nešto kaže, da mu nešto smeta u vašem odnosu prema njemu, pokušajte da to korigujete. Sigurno dete ne laže, sigurno je u pravu, sigurno zbog toga postoji neki problem. Znači, vi shvatite da ste za ponašanje svog deteta direktno odgovorni vi. I samo vi, i vi ste ti koji, znači, trebalo bi da sve osobine svog deteta razvijate, one koje su pozitivne, naravno, da ih razvijate, da ih usavršavate, da ga učite da te osobine svoje izrazi na neki najbolji način. A takođe, ako ima neke koje su manje prihvatljive, da pokuša, znači da ih koriguje, da pokuša da ih eliminiše, onda će jednostavno vremenom nestati. Budite u društvu svog deteta uvek pozitivni, uvek nasmejani, uvek veseli. Naučite dete da ne doživljava ništa u životu kao problem. Jednostavno objasnite mu da je to samo jedna prepreka, jedan izazov kojim će se on malo više pozabaviti i koji će on naravno razrešiti na sebi najbolji način. Objasnite svom detetu da sve u životu što se dešava, da se to dešava za njegovo veće dobro. Da ne postoje, znači, nikakve negativne situacije, nikakvi problemi, nikakve teške i strašne, znači, stvari. Jednostavno ga ohrabrite kad se nađe u tako nekoj malo komplikovanijoj situaciji, pomozite mu, znači, da je prevaziđe i da nastavi dalje. Nemojte nikada sa svojom decom pričati o drugim ljudima loše. Ako vidite da se nešto u neposrednom okruženju dešava što nije baš prihvatljivo i što nije lepo, objasnite detetu zašto se to dešava, da postoje razlozi neki sigurno zašto se to dešava, ali nemojte plašiti dete, nemojte govoriti da je to neka uobičajena pojava i da toga ima na svakom koraku. Jer time ništa nećete popraviti, znači možete samo da doprinesete da vaše dete dobije jedan veći strah, da ga često to što je, znači, videlo ili doživelo podseća na neke neprijatne trenutke, neprijatne situacije i da prosto može, ako ne odstrani to, znači, svog mišljenja, da privuče i ono tako nešto sebi.
sve što bilo kakvu odluku znači donosi vaše dete, vi pokušajte da popričate s njim o tome zašto je vaša odluka takva, iako se možda nekad nećete složiti sa njegovom odlukom, ali razgovarajte sa detetom i objasnite mu da ne postoje pogrešne odluke. Da takođe treba da se potrudi, znači da uvek ispoštuje odluku, odnosno da posluša tu neku ideju intuitivnu koju ima u sebi, da je ona najbolja. Ja se nadam da ovo što sam ispričala da će vam svakako pomoći da popravite možda odnos sa vašim detetom ako on nije najbolji ili onakav kakav biste vi želeli i da naravno ako imate dobar odnos sa svojim detetom da nastavite tako i dalje. Srećno!